Dragi kolege, velika mi je čast i zadovoljstvo što imam priliku da vam se obratim danas u ime Zavoda za unapređenje obrazovanja i vaspitanja. U narednih 45 minuta pokušat ćemo zajedno da se osvrnemo gde smo počeli pre 8 godina i zatim jasno vidimo kuda, kao obrazovni sistem, treba da idemo. Zavod je u poslednjoj deceniji pokrenuo brojne aktivnosti usmerene ka jednoj velikoj ideji, poboljšanju obrazovanja i vaspitanja u skladu sa tempom vremena. A to vreme se ubrzalo. Ministarstvo prosvete i Zavod rade zajedno na tome da obezbede da obrazovanje u Srbiji nastavi da napreduje u nekoj vrsti digitalne trke kroz vreme. Živimo u svetu gde digitalne tehnologije menjaju način na koji komuniciramo, učimo, radimo, stvaramo, ali i način na koji učestvujemo u društvenom životu. Mnogo je postignuto, od digitalnih udžbenika i digitalnih učionica do opsežne obuke nastavnika i integracije sadržaja veštačke inteligencije u kurikulume i programe. Poboljšali smo digitalne kompetencije, razvili nove alate, nove prakse i nove modele učenja. Ali danas, više nego ikada, svesni smo jednog faktora. Nalazimo se u trenutku istorije koju obrazovanje nije videlo decenijama. Veštačka inteligencija je ušla u naše živote gotovo neprimetno, a zatim, za samo nekoliko nedelja, proširila se širom sveta brže nego bilo koja tehnologija pre nje. Nismo više u vremenu sporog razvoja. Nemamo više mnogo vremena jer smo sporiji od brzine digitalnog sveta. I koliko god da trčimo, nismo uspeli da uhvatimo korak sa brzinom tehnologije. Za poređenje, potrebno je bilo otprilike 40 godina da televizija osvoji svet. Oko 15 godina za pametni telefon. Samo nekoliko nedelja za veštačku inteligenciju. Tačnije, 2 meseca. Ovo nam jasno govori kakvu epohu živimo. Nije samo ubrzanje, to je istorijski skok. I upravo zbog toga obrazovanje ne može ostati isto. Ne može ostati sporo, statično i zatvoreno unutar modela iz prošlog veka. Danas sve više ljudi živi u virtuelnim svetovima, rade, uče, stvaraju, vole dok se snaga ličnih računara udvostručava svakih 18 meseci. Taj svet će postajati sve luksuzniji, sve privlačniji. I vrlo je verovatno da ćemo u nekom trenutku imati superinteligenciju beskrajno pametnu. Zato moramo postaviti najteže pitanje. Da li smo već, nesvesno, osmislili neke od loših krajeva naše sopstvene sudbine? I šta će takvo biće, kada postane moćnije od nas, učiniti sa čovekom koji ga je stvorio? Digitalna stvarnost postaje manje deterministička i više nepredvidiva. A ako želimo da pripremimo decu za svet koji je nepredvidiv i nepoznat, onda škole moraju drastično promeniti svoje prioritete. Škola bi trebalo da podučava decu, kako da uče, kako da razmišljaju kroz logičke činjenice, kako da primene teoretsko znanje u praksi i da razvijaju radne navike i ličnu motivaciju. Jer nastavnik koji jednostavno prenosi gotova znanja, taj model je zastareo danas, čak i veštačka inteligencija to može da uradi. Budućnost zahteva nastavnika koji je spreman da menja, da uči zajedno sa svojim učenicima i da ih vodi ka znanju koje razmišlja, ne samo ka znanju koje informiše. U svetu gde doživotni poslovi više ne postoje, jedina zaista obrazovana osoba biće ona koja je naučila kako da uči, kako da menja i kako da ostane čovek u eri veštačke inteligencije. I sada voleo bih da pozovem direktora Zlatka Grušanovića da nastavi sa ovom temom. Hvala na pažnji.